Gospodin Zlatanov, sve je krenulo dobro, s obzirom na to da u prve dve utakmice imate dva teška protivnika, prvog ste savladali, dolazi drugi za koga kažu takođe da se pojačao, da igra dobro, ali ono što je najvažnije to je da vaši igraju dobro. Pa tako je, prebrodili smo prvu utakmicu protiv jakog protivnika, došla je sad druga utakmica, kažu da je još bolji protivnik jak, tako reći to je nepoznica za nas, nismo pratili tu ligu. Čuli smo da se pojačali, doveli 5-6 igrača iz Dinama iz Vranja. Međutim, mi imamo isto tako dobru ekipu. Nadam se da ćemo još bolje odigrati i još slobodnije nego što smo odigrali prvu utakmicu. Iskoristio bih priliku da pozovem sve navijače i ljubitelje fudbala i navijače Jedinstva da dođu da nam pomognu kao 12 igrača. Ono što smo i prošli put rekli, vi imate taj problem, evo gledam 12 igrača na treningu, mnogi rade u drugoj smeni, tako da zahtevi su ozbiljni, a ipak amaterski uslovi. Pa tako, ja obično imamo 17-18 igrača na treningu, sada je vanredna situacija, neke ljudi su se javili, imaju neke privatne obaveze, imamo 4 igrača iz Babušnice, zbog prevoza nisu mogli ovog trening da dođu. Uvijek neki problem ima, da. Uvijek neki problem, ali okosnica tima je tu na treningu, tako da mislim da neće biti problem. Da li ćete biti kompletni? Pa da, vraća se Lazar Manić u ekipu. Što se tiče Aleksandra Ilića, probaći sutra ujutru da vidi kako je stanje sa njim, sa njegovim kolenom. Nadam se da će onda da bude tu u kombinaciji, da će da krene utakmicu ili će da bude na klupi, vidit ćemo. Ali u suštini svi su igrači zdravi, spremni, vorni za novu pobedu. Ono što je dobro napravljeno je dobra atmosfera i kod vas u klubu i u gradu veliki broj gledalaca dolazi. Jedinstvo ipak klub koji se voli i poštuje. Pa tako je, najstariji klub u gradu, ima dosta navijača, falile su samo ove zonaške utakmice, znači skoro 8, 9, 10 godina nije bilo takvih utakmica. Ljudi su željni, publika voli da gleda te utakmice, da gleda igrače koji ne igraju u Radničkom, a znaju da igraju fudbal. Tako da mislim da, što sam i rekao, publika voli takve utakmice. Dakle, tradicija, nedelja 11 časova, gledat ćemo Jedinstvo. Tako je, ljudi su i to im fali, znači ta utakmica 11 sati, posle se gledao ranije rukomet, pa se onda gledao Radnički. Uveče košarka. Uveče košarka, tako. Vratit ćemo valjda sve to polako. Samo da ne bude onako toplo kao prošle. Pa mislim da onako kako je bilo prošle nedelje ne može više tako da bude. Idemo po nova tri boda. Tako je, nadam se, hvala lepo. Hvala lepo.